Podaci Svetske zdravstvene organizacije pokazuju da je Srbija u svetskom vrhu po smrtnosti od zagađenog vazduha sa 137 umrlih na 100.000 stanovnika. Deseti smo na planeti po toj statistici. Ko su nam najveći zagađivači? U kojim gradovima je situacija najkritičnija? I šta država radi da se to stanje popravi? To je tema o kojoj ćemo mi ovoga jutra da razgovaramo sa Mirenom Mitrović. Ona je rukovodilac odseku za kvalitet vazduha u Agenciji za zaštitu životne sredine. Dobro jutro. Dobro jutro, dobrodošli. Mirina, mi se stano hvalimo time da je ovde kod nas, da jedemo zdravu hranu, da nemam para da kupim mnogo hemikalije, da tretiramo to bilje, pa da je kod nas sve zdravo. A u stvari kada vidimo da mi nemamo zdrav vazduh, to znači da nemamo zdravo zemljište, nekako logično. To znači da ni ono što jedemo nije zdravo. To znači da je sve ovo katastrofa zaista. Pa dobro, ne bih se baš složila da je katastrofa. Imamo i lepših primjera. Pre svega u Srbiji 2/3 stanovništva živi... Ali mi smo deseti na planeti po najzagađenijem vazduhu. Na celoj planeti, od svih. To je malo jedna priča koja u stručnom, naučnom delu ima i oprečnih mišljenja. Imamo mnogo... Pre svega, 2/3 stanovništva Srbije živi u urbano-industrijskom delu naše zemlje. Sama industrija svuda u svetu, pa i kod nas, izaziva određena zagađenja. Iz tog razloga mi imamo situacije, zavisno još i od orografije, prosto grada u kome živimo, od nadmorske visine, od meteoroloških parametara. Evo, sada je trenutno, kako meteorolozi kažu, jedna stabilna situacija, magla se spustila, izduvni gasovi, produkti automobilske industrije, energetske industrije uzorkuju da mi pri ovakvom vremenu, kada nema vetra, kada nema strujanja, imamo malo povećane koncentracije kažemo opet u urbanim sredinama vazduha. Imamo i boljih primjera. Malo povećane, onda kako da vam kažem, nismo sad sigurni šta sad to znači. Jer mi zamišljamo da je magla kad se spusti, da smo mi kao u staklenoj bašti. Dakle, sve se tu skuplja oko nas. Na sreću, to je situacija koja je prolaznog karaktera. Prvi vetar, prve padavine, ja pošto se bavim i alergenom polenom, volim da kažem da je taj vazduh opran. Ne možemo govoriti tako baš da su građani pomisle da ne možemo da dišemo ili da smo toliko ugroženi. A ko je radi ovo izraživanje? A ko je ovo rekao da smo mi deseti na planeti po najzagađenijem vazduhu? Ja ne znam ovaj izvor koji ste vi trenutno potkrepljen, međutim ja u kontaktima sa lekarima... Pa nije uopšte veliki izvor, to je Svetska zdravstvena organizacija. Pazite, mi u našem kontaktu sa našim lekarima analize pokazuju da je vrlo teško napraviti tu granicu, da li je baš neko smrtno ugrožen od koncentracije preko graničnih vrednosti u jednom ili dva dana. Ali oni su verovatno uzeli neke, dakle Svetska zdravstvena organizacija uzima zvanične podatke. Znate kako, oni uzimaju... Naravno, ja se slažem sa takvom vrstom istraživanja. Mi dostavimo podatke merenja i sad kažemo, recimo u Pančevu smo na svu sreću, recimo, to su podaci kolega iz tog grada, u oktobru i septembru mesecu imali samo dva dana preko granične vrednosti određenih materija. E sad, u globalnom statističkom smislu, ako sad mi uzmemo u Srbiji, u Pančevu, u Valjevu, u Užicu, u Beogradu, u Novom Sadu, je toliko i toliko dana bilo preko graničnih vrednosti statističkim podacima se dolazi do procentualne hipotetičke ugroženosti građana. Ne znam da li sam dovoljno jasna. Međutim, mi imamo... Dakle, da li je kod nas, dakle, nama je saopštila Svetska zdravstvena organizacija da smo mi najgori na planeti... Pa nismo najgori. Dobro, ali deseti, deseti od ozda. Nismo najgori, naravno, imamo mnogo, mnogo ugroženih. Nismo deseti od ozda, toliko stotini hiljada država. Imamo prosto takve klimatske, malo otežane uslove, nas u Beogradu, naša košava spašava, imamo svetlije, mislim, pazite, možemo i ovako da razgovaramo. Jedna cigareta ima 4000 hemijskih elemenata u sebi. Između ostalog ima i ovaj ugljen monoksid koji je produkt sagorevanja automobilske industrije. Slažete se? 4000 različitih hemikalija mi svesno unosimo. To je naša stvar. Pustite vi pušače. Mislim, hoću da kažem da postoje mnogo veći. Nisu. Ali imamo mnogo svetlije primere, naravno. Ja se slažem i ne mogu da opovrgnem određena zagađenja. Mi hoćemo u stvari vi nama da kažete. Dakle, zašto kada uđemo, pomenuli ste Valjevo, Užice, zašto kada uđemo u neke gradove u Srbiji? Pančevo.
Da, ali osjećamo da se grejemo na ugalj, na drva. Dakle, spusti se neka magla, ne znate ni da li je od vremena zimi, ni da li je od grejanja. Onda vam kažu tamo građani, pa to je normalna situacija. Dakle, vi osjećate taj smrad nesnosni 24 sata dnevno. Ispod 500 metara nadmorske visine su specifični uslovi, recimo Užice u tom smislu najrelevantniji primer, prosto jedna kotlina koja u zatvorenom delu gde kada je vazdušni pritisak, kada je mirno, kada nema strujanja, ta situacija je takva kakva jeste. Mi imamo i dalje dosta prisutne individualne kotlarnice. To jesu problemi koji ne mogu da... Ali nemoguće da to toliko da su kuće problem, da kad ljudi što lože. Verovatno je tu neki mnogo veći problem. Recimo, Nemci kad su došli... industriju saobraćajnu, da, recite. I kupili jednu fabriku i od nje napravili potpuno novu drugu. Kao krajnji produkt sagorevanja u njihovoj onoj, kako se zove, je vodena para. Dimnjacima i dobro, zato što oni imaju... Dakle, oni očigledno imaju neku tehnologiju. Postavljaju se filteri, tehnologije i tako dalje. Pa evo, ja moram, ne možemo samo ovako crno da država, naravno, da samim tim što vršimo merenja, Zeleni fond će omogućiti na čitavoj teritoriji Srbije da se potpomognu i da se kupe novi analizatori i tako dalje kojima je prošao rok, da se pre svega merenjima dokažu određena prekogranične vrednosti. Evo Boru, koji je poslednjih 10 godina imao katastrofalne, u crvenom alarmu je bio, država je sa novom limnicom smanjila, recimo, tog sumpor dioksida za 12% u vazduhu prisutnost, tako da već sada možemo da kažemo da Timočka krajina ima dobar vazduh. Pa dobro, hoću da kažem da sa novim tehnologijama, sa novim ulaganjima, mi imamo smanjenja zagađenja. Ali nam objasnite, dakle, da li je ovo loša situacija zimi, kada mi zapravo zaista i osjećamo u vazduhu nešto... Evo maglu u celoj Srbiji. Ili je i leti kod nas zagađen vazduh, ako pričamo o industriji? Ako pričamo o industriji, najveće zagađenja su zimi. U određenim delovima, recimo, ja sad mogu pouzdano da kažem, na osnovu merenja koja ja imam, recimo, to je taj alergeni polen, gdje imamo jednu stanicu na Zvezdari i drugu stanicu na opštini Novog Beograda. Na Zvezdari, kad pogledamo, iako se smatra da je dobar vazduh na Zvezdari, kažemo u kategoriji dobar, imamo zimi na trakama ostatke čađi, čestica pored polena. Na Novom Beogradu je ta situacija zimi bolja, toplana i tako dalje. U letnjem periodu je obrnuta situacija. Tranzit autoputa i tako dalje, automobili, naravno letnji period odmora i tako dalje, imamo više čestica zagađenja na Novom Beogradu. Ali i to je moguće rešiti. Ako ste se vozili kolima, recimo, kroz Nemačku, mogli ste primetiti da sa obe strane autoputa vi vozite u stvari kroz šumu. Ne zato što oni mnogo vole drveće, nego zato što ekološki propisi nalažu da to bude dosta vegetacije koja će da sanira sve te ekološke probleme. Mi smo još uvek dosta siromašniji od Nemačke, još uvek naši propisi, sami znate što se tiče automobilske industrije, nisu definisali katalizatore tog nivoa i tako dalje. To nam je takođe veliki problem. Takođe, naravno. Znači, to je ovako jedan krug koji u jednoj državi koja je u razvoju prosto zahteva više sredstava i zahteva angažovanja svih nas. Šta je to što mi udišemo? Recite nam, ovoga jutra, dakle, mi udišemo loše, šta, sve? Kako mislite, ugljen... Šta, koje su to čestice? Pa imamo PM10, to su čestice zagađujuće, koje su produkti, pre svega, ja opet moram da se vratim na individualne kotlarnice, na individualno zagrevanje, tu je ovaj ugljen monoksid koji... Nažalost, se osjeća u ovim mirnim uslovima, što vi kažete, pritiska grad. Vi mislite, u stvari, na ugljen dioksida, ne na ugljen monoksida. Da, ali produkt... Bez boje, bez mirisa. Jeste, to imamo, tako je, ali on je prisutan iz... Tako je, prisutan je iz automobilske industrije. PM10 čestice, to su čađi, koje su neminovne u ovom procesu grejanja, i zimskom periodu, naravno. Mi od vas kao agencije očekujemo da vi naše zdravlje zaštitite.
kako, ne znam. Agencija je zadužena za monitoring praćenja stanja životne sredine i svake godine ona daje izveštaje upravo snimajući stanje životne sredine. Znači, mi imamo merenja iz različitih segmenata. Dobro, ali kako je moguće da Svetska zdravstvena organizacija tvrdi jedno, a vi nama tvrdite potpuno drugačije? Pa ne, ja vam ne tvrdim drugačije. Ako ste da nas umirite samo? Ne, neću da vas umirim, nego sad bih mogla da vam dam mnogo drugih primera. Imamo teških bolesti gde neko, ne znam, može biti HIV pozitivan, ali on će na kraju umrti od upale pluća. Da li me razumete? Ja ne kažem da zagađen vazduh neće pogoršati neko zdravstveno stanje osoba koje su bolesne i tako dalje. Ali da će neko zdrav, prav, umreti zbog zagađenja i prekoračenja od nekoliko dana u toku nekog meseca, ne mogu da stanem iza toga. Pa dobro, nećemo umreti sad. Pa, ali okay, niste mi rekli, evo, zdravstvena organizacija... Pa kaže da 137 umrlih imamo na 100.000 stanovnika. Ja ne znam, ja nisam pročitala taj podatak i prosto sa našim lekarima, sa kolegama iz Batuta, takvi podaci su vrlo osetljivi. Zašto vi od Svetske zdravstvene organizacije ne napišete im pismo danas i kažete sledeće? Uneli ste veoma veliku zabunu objavivši ovu informaciju. Evo, daćemo vam ovu informaciju. Zato što se koriste... Na osnovu čega ste vi to uradili? Ili nemojte to više da radite? Dobro, ili rekli ste neistinu? Ili ne. Pa pazite, imali smo sa Svetskom zdravstvenom organizacijom, kad moram tako da kažem, i priču sa ptičijim gripom, pa to nije bilo tako. Ako se posetimo, ali tako. Krenuli smo da se vakcinišemo svi zato što će biti pandemija i tako dalje, pa to baš nije bilo tako. Slažete se sa mnom? Tako da i ovi podaci malo u našem lokalu zahtevaju jedan drugačiji pristup, jednu drugačiju statistiku. Daleko od toga da osporavam da je trenutno danas vazduh zagađen, da smo imali dane kada su te granične vrednosti bile iznad, ali imamo i dobrih pomaka, dobrih naših angažovanja, dobrih naših apela da prosto unapredimo u našoj zemlji i kvalitet vazduha, dakle, da li je, kao i sve ostalo. Da li recimo u Boru ili... Evo, što smo pomenuli, Užice, Bor... dakle, da li je tamo danas kada izađete, vi šetate sa detetom, isto kao da ste popušili pet cigareta? Ne možemo porediti Bor i Užice trenutno. Na Boru je puno urađeno upravo sa ovom novom limnicom, to sam rekla. I za Bor se može reći trenutno da ima dobar vazduh i čitava Timočka krajina, što sa postepenim obnovom... Znate šta nam je stigla kao poruka? Sad ću da vam pročitam. Čovjek živi u Boru, u Timočnoj krajini ne može da se diše od smoga i kiselog dima. U Boru ženama pucaju u njih čarape od prevelike doze kiseline u vazduhu. To vam je trenutno stiglo. Na, evo sad. Šta pucaju? To je bilo pre to. U njih čarape od prevelike doze kiseline u vazduhu. Šta to znači? Sam evo pročitala sam to šta je napisao gledalac. Ti blogovi i uopšte takve izjave su bile pre nove tehnološke limnice. To sigurno... Sada više nije tako. Sada su svi podaci merenja pokazali da je za 12% uvođenjem nove tehnologije, nove livnice, smanjen sumpor dioksid. Dobro, što je za svaku pohvalu u svakom slučaju, ali nije i dovoljno. Naravno. Kako rešiti problem Užica? Pa evo, moram... Tako je, tako je. Vrlo, da dišu. Opet se vraćamo na specifičnog svakog grada. Tu ima Zlatibor, vazdušna banja. Tako je, koji je na većoj nadmorskoj visini. I vi bukvalno kada ste na Zlatiboru, doživite da ste u sunčanom danu, spuštate se kao Užicu, doživljavate ovo što vi kažete, maglu i smog. Pre svega, kao što sam malo pre rekla, jedna specifična orografija. Naravno da ulaganjima svih, a pre svega u drugačije, alternativne načine grejanja, solarni paneli, vetroenergije i tako dalje, ali to je neka budućnost koju moramo... Mora neko to da naredi, neko mora da pokrene inicijativu. I da da novac za to. Mi kao mediji možemo da postavimo tu temu. To ste lepo rekli, i da da novac, ali trenutno... Ali vi ste za to zaduženi. Agencija zaštite životne sredine je zadužena za praćenje stanja životne sredine u svim segmentima. Što se ne zovete agencija za praćenje životne sredine, nego agencija za zaštitu životne sredine? Za zaštitu životne sredine.
životne sredine. Pogrešan naziv. Razumete, ja sad kada radim polen i neko mi kaže evo, našli smo ambroziju, oni očekuju da mi dođemo da pokosimo tu ambroziju. Da li me razumete? Ali ja ne mogu da uđem na vaš posed. Ja apelujem da vi uništite na vašem posedu, jer je to privatna njiva, privatan posed. Ja ne mogu i niti imam pravo da dođem da kosim tu ambroziju. Ja samo mogu, a nadam se u budućnosti da će biti tako, da konstatujem da ste vi prekršili uredbu. Što ne zovete ministarstva poljoprivrede, nije policija zadužena. Nije zadužena, ja? Ne, policija nije zadužena. Postoji uredba, recimo konkretno za uništavanje, koja mora da ima jednu dobru inspekcijsku službu, koja će tako i kazneno dobro reagovati. A nema da inspektora, znam da ćete to sledeće kažete. Pazite, svi živimo u istoj zemlji gde moramo prosto malo da se strpimo, gde je novac glavni problem i gde je sve jedan krug. Znači, ukoliko budemo imali više novca, imaćemo bolje filtere, imaćemo bolje... Jer možemo da kažemo da je sreća da je ekonomska kriza u Srbiji, pa da ne radi cijela industrija punim kapacitetom. Zamislite kako bi to bilo da svi rade... Ja se ne slažem da idemo iz jedne krajnosti... Pa ne slažem se da idemo iz jedne krajnosti u drugu krajnost. Naravno da je tehnologija napredovala i da nova tehnološka dostignuća, nove mašine, nove sve zahtevaju, u stvari pružaju i drugačije uslove kako za... ljude koji rade u toj industriji, tako i za sugrađane koji žive u određenim urbanim sredinama. Hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala i vama. Vesti, kratke vesti, odmah posle vesti.